Ja sam Mađa Sulejmanović. Živim sa dve sestre, brata, majku i oca i moje dete. I jel neko radi? Da, radimo, ja i brat isto. Brat isto ko muleraj radi. Otac isto radi sve. Sve. Ali niko nema stalno zaposlenje? Ne, nema stalno zaposlenje. Znači, ali tebi bi naravno... Naravno, meni bi mnogo značilo da se ja zaposlim stalno, mi je stvarno potrebno. I za moje dete je stvarno mnogo mi je potrebno to. Ja sam samohrana majka, imam jedno dete, u poslednjih 5-6 meseci radim i sad trenutno radim, ali povremeno, ne radim stalno, tako da meni posao stvarno znači. Da li se javneš na biro, službi za zapošljavanje? Da, javila sam se dosta puta, ali oni su mi rekli kao mi ćemo da ti šaljemo neki papir ili ćemo da te nazovemo, ali još ništa. Ako pričamo s jedne strane nacionalnim akcijnim planom, Romi su uvršćeni u kategoriju teže zapošljivih lica, samim tim to je jedan vid pozitivne diskriminacije i praktično to znači da Romi se mogu uključiti u bilo koje od naših mera, a sa druge strane imamo i poseban poziv koji je namenjen osobama romske nacionalnosti, to je poziv namenjen po nazivu samozapošljavanje, koji je namenjen svima onima koji su zainteresni za pokretanje sobstvenog posla. Ove godine Nacionalna služba za zapošljavanje dodeljivala je grantove u visini od 200.000 dinara u jednokratnom iznosu, tako da ove godine smo imali povećano interesovanje i ove godine imamo 15 podnetih zahteva od strane osoba romske nacionalnosti, od kojih su 11 odobreni i potpisivanje ugovora je u toku i uskoro će krenuti sa realizacijom. Iako to nije veliki broj, to je više u odnosu na prethodnu godinu, kada su pripadnici romske nacionalnosti podneli 9 zahteva, od kojih je 6 bilo odobreno. Svakako grad Niš uvek pristupa dobrim programima kada je unapređenje položaja jedne kategorije u pitanju, a sada imamo potpisivanje sporazuma za obrazovanje i zapošljavanje mladih Roma i Romkinja na teritoriji grada. Svesni smo zaista da grad u poslednje 3 godine ima dosta toga što je preduzimao iz sopstvenih budžeta kada je lokalni akcioni plan u pitanju. Za implementaciju lokalnog akcionog plana imali smo zaista realizaciju i stipendija učeničkih i formiranje i obrazovanje Romskog kulturnog centra, ali pre svega u svim drugim sferama je jako bitno konkurisati, aplicirati za mnoge programe i projekte, a jedan od tih je evo upravo i ovaj fond za obrazovanje gde smo zaista jako ponosni kao grad i nadamo se dobrim rezultatima. Ovo je druga faza programa. Prva faza programa je počela još 2018. godine. U okviru prve faze programa u Nišu je podržano 45 mladih Roma koji su krenuli sa prvom praksom u Asteru. I takođe 37 mladih Roma je prošlo različite stručne obuke. Od tih 45 koji su imali prvu praksu se zaposlilo 18 i sada svi oni i dalje rade u Asteru, a što se tiče cele Srbije 148 njih se zaposlilo. Da li si prošla možda neku obuku među vremenom? Jesam, imala sam obuku u pomoću REF, međutim nisam se zaposlila još uvijek.